dođu neki šverceri, imao sam takav slučaj, kaže, nisi htio da im pokažeš da šijem šajkaču. Rekao, dođi kod mene u radnju 6 mjeseci, za 6 mjeseci ćeš naučiti da šiješ šajkaču. Ja sam učio 6 puta toliko. A švercer misli da mu ja pokažem za dan i da on nauči za dan da šije šajkač. E, to ne može. Možete da nam kažete koja je bila najveća šajkača koju ste sašili? Pa, najveća šajkača, to sam šio u Guči, za Guču. Veličine i metar. Neki su mi naručivali hoće da okači u restoran. Šajkaču, ali veliku šajkaču. 3 puta veća je od normalne. I to sam šio.